Prešao bih na proglašenje što svi čekaju, jer ovi igrači putuju iz nedelje u nedelju i mislim da obojica idu za Kuršumlijsku banju i da već sutra igraju naredni turnir. Takođe, to sam ispustio da kažem, možda i najbitniji deo, zahvaljujem se sudijama koji ne samo da sude, oni vode ceo turnir i bez njihove pomoći, fleksibilnosti, agilnosti, ovo ne bi bilo izvodljivo. Ali ajmo da pređemo na proglašenje. Drugo mesto, odnosno, ja bih pozvao obojicu istovremeno, pošto su obojica iz Rumunije. Rumuni su imali dosta uspeha kod nas sve ove tri godine, da kažem, uvek imamo bar nekog finalistu najmanje, pa bih ja pozvao oba igrača da nam se istovremeno pridruže, da im uručimo nagrade. Dancu Rumunije i Filip Žijanu. Come on, guys. Neću da vas ne znako bojicu. Thank you. Možete da im date nagrade. Drugo mesto, odnosno second place, je Filip Kristijan Žijanu, a prvoplasiran je, odnosno prvo mesto, Rumun Dancu